Gledaj prema nebu. Neka ptica. Nije avion, to je Superman. Superman. Magnetni teleskop. Brži od metka. Snažniji od lokomotive. U stanju da preskoči visoku zgradu, taj neverovatni došljak sa planete Kripton, čovek od čelika. Superman! Da bi što bolje iskoristio svoje neverovatne sposobnosti u neprekidnoj borbi za pravdu i istinu, Superman se krije iza lika Clarka Kenta, povučenog novinara jednog velikog lista. Šta sada kažete za profesorovu predstavu? I dalje mislim da je to jako opasno. Nadajmo se najboljem. Magnetni teleskop ugrozio grad. Mora se prestati s eksperimentom. Shvatamo da vam je dobrobit građana jako važna. Vama je to sigurno jednako važno koliko i meni moj rad. Ipak, vaš zahtev da prekinem eksperimente koji su plod 30-godišnjih istraživanja ne mogu da prihvatim. Noćas će se moji snovi napokon ostvariti. Kometa Alba bit će moja meta. Privući ću je ovim svojim aparatom. A zatim, nakon ispitivanja, vratit ću je natrag u svemir. Ali vaš eksperiment može da ugrozi 1000 života. Tačno, ali po cenu tih života odlučio sam da svoj eksperiment sprovedem. Upozoravam vas, profesore, sprečit ćemo vas silom. Ja vas upozoravam. Mešanje u toku ovog eksperimenta može da izazove katastrofu. Slušajte me vi, nesposobne budale. Bez tog generatora, ta kometa je van moje komande. Zbog dejstva sile gravitacije, vrlo brzo će se obrušiti na zemlju. Stanite, stanite, čujete li me? Glavni urednik, izvolite. Šefe, opšta panika, ta skalamerija je poludela. Lois, šta se desilo? Lois, Lois! Vidi, vidi!
Superman. Je li sve u redu? Da, ali kometa juri. Gospođice Lane, komande. O, Supermane, bio si divan. I ti si divna. O, ali otkud ti ovde? Zahvaljujući Supermanu.